Nekad se znalo ko je Baraba. Pomalo grub, ali opet nekako drag. Stalno ga svi za nešto okrivljaju, ali Baraba tačno zna šta radi u svakom trenutku. Iako niko na to ni ne pomišlja. On čak i kad nije prisutan, o njemu se priča šapatom. E, to je ta faca što pričaju ove... Sad, da li se to stiče iskustvom ili se tako rodiš, ne znam, stvarno ne znam. Realno, svi smo mi bili ponekad Barabe. Je li tako? E pa živjeli i Barabe i Barabice moje. Ajde. I samo za one prave, ako se razumemo.